Ali bukvalno imaš tri raskrsnice. Pa izgubit ću se. Ti nije problem. Ajde. Aj molim. Usput mi, ajde. Čekaj. Samo moraš da mi je ključ. Baš ti lepo ovako. Izvini, u kom pravcu ideš ti? Ajde, molim te sa mnom, ako možeš, samo da mi pokažeš gde je kasnije na neki sastanak. Mnogo mi je bitno, spasilo bi. Ide. Pa pali. Ide. Ti mene sve zašloviš me, ajde, molim te, ajde, molim te, ono, možda me prodaš u belo roblje. Neću ti prodati, evo daću ti ličnu kartu, daću ti sve što imam, evo daću ti oba telefone, sve što god daću. Bombanica. Hoću. Džaba ti Roberto, džaba ti Cavalli, ma džaba skupa kola, skupi vile, apartmani, džaba sve, sve to, kad ja nisam tvoj. Izvini, devojko. Devojko, izvini. Izvini. Reci mi, gde je Rena? Kako da stignem do Rene? Ima neki sastanak hitno. Ideš... Ovde na semaforu, vidiš ovaj semafor. Dobro. Skreneš desno. Dobro. Samo čekaj da ti si ja malo zbunila. Pa imaš onda jedan kilometar da ideš... Koliko imam ja da idem tamo? Molim? Koliko imam da idem? Aj, molim te, ali nije problem da me odvedeš do tamo? 5 minuta. Aj, molim te, nemoj, mislim, da ideš ti, dok ideš ti? Pa idem ja u tom smeru. Pa ajde, odbacuj mi, molim te, mislim, samo mi pokaži gde, zakaći mi sastanak. Ali samo ovde skreneš, znači, desno i onda... Nisam odavde, izgubit ću se sigurno, molim. Pa bukvalno imaš tri raskrsnice. Pa izgubit ću se. Da ti nije problem. Ajde. Aj, molim te. Usput mi, ajde. Čekaj. Samo moraš da mi je ključ. E, hvala ti puno. Nema na čemu. Mislim, i onako mi je usput. Baš ti lepo ovako. A nije, nego ne znam, ovde ne radi mi. Ej, izvini. Ćao. Izvini, znaš kako dođem do arene možda? Do arene, pa ideš na ovom semaforu levo i onda imaš jedno 500 metara pravo i imat ćeš jedno dve raskrsnice, pa najbolje tu opitaš neku malo kopiju. Čekaj, kako si rekla, izvini? Znači, na ovom semaforu skreneš levo. Dobro. Imaš dve velike raskrsnice i onda ćeš sad malo komplikovan, da ideš malo levo, desno, pa najbolje pitaj ti tamo. Gde ćeš ti, dok li ideš? Idem, pa do sva temperatura. Pa hoćeš, ajde, molim te da ideš sa mnom tamo da mi pokažeš, pa ću da te odbacim. Ne. E, izvini, znaš kako stignem do arene možda? Arene? Arene, da. Idi pravo, ovde na ovom, na raskrsnici desno, idi samo pravo, vidiš kružni tok 1. I tu produži, sad ne znam da li ideš, produži pravo. Ili pitaj neko da ti tačno usmeri. Čekaj, kao nisam te razumio sad, ajde još jedan put, molim te. Reci. Još jedan put mi samo objasni kako... Pravo. Dobro. Idi desno i opet pravo i izaći ćeš na kružni tok i na kružnom toku tu pitaj neko samo da te usmeri. Ili imaš dve opcije, možda ideš pravo, možda ideš i desno. Pa idem pravo ili desno? Ide. Kako je to pitanje? Izaberi sam, brat. Izvini, u kom pravcu ideš ti? Ajde, molim te sa mnom, ako možeš, samo da mi pokažeš gde je kasnije na neki sastanak. Mnogo mi je bitno, spasilo bi. Ide. Ma pali. Ide. Izvini, devojko. Izvini, te pitam, gde je Rena? Ne može mi objasniš, molim te, žuri na neki sastanak. Ali, koji ulaz, gde je, šta? Pa kod Rene, neki restoran, ne mogu ti vešati. Samo mi je bitno da stignem do Rene. Idi pravo. Dobro. Idemo ovde desno, gde skreću ljudi, ideš desno. I samo pičeš pravo i izlaziš na kružni tok. Dobro. I na kružnom toku ideš... S desne strane će ti biti McDonald's. Dobro. I ti samo produžavaj pravo. Au.
to baš... I tamo pitaj neko, tamo će ti objasniti. Dokle ideš ti, izvini? Čekam bus, idem do grada. Do grada? Ja, nije problem da samo pokažeš gde je to, ja ću te... Mislim, daću ti pare za taksi poslije da ideš do grada. Samo jako mi je bitno stignem na vreme. I ne mogu stvarno, izvini, ću bombanicu. Hoću. Aj, molim te. Znači, baš žurim na sastanak. Ne mogu stvarno, izvini. Izvini, ali evo... Ja nije problem. Hvala ti, ali ne mogu. Zajedno. Ako je neki problem, daću ti ličnu kartu, nešto, znači, samo jako mi je bitno da stignem. Daću ti pare poslije za taksi vrlo, gde god ideš. Vrlo rado, ali stvarno, malo mi je... Ne znam koga više da pitam, znači, ne znam ni kako da upalim ovdje navigaciju ni ništa, znači, baš bi mi značilo. Kako ne znaš? A komplikovano. A baš bi mi značilo, nije, mislim, ne razumem ja. Pa imaš ovaj auto, imaš navigaciju, sigurno. Pa mislim, baš zato što imam ovaj auto, zato što mislim, šta ti je problem da uđeš? Zato što mi je malo neprijatno. A dobro. Ajde, molim te. Znači, baš bi mi značilo. Baš bi mi učinilo. Ti mene se ne znaš, loviš me, ajde, molim te, ajde, molim te. Ono, možda me prodaš u belo roblje. Znači, te prodati, evo daću ti ličnu kartu, daću ti sve što imam. Evo daću ti oba telefone, sve šta god hoće. Slika ličnu kartu, pošljem vam tati koji su u penziji. Slobodno, slobodno, šta god hoćeš. Ajde, molim te. E, vrlo rado, ali stvarno, ono, bih, ali malo mi je bezveza. I sad će mi stigne bus, moram da stignem. Evo, hoćeš ti da voziš? Ako mi ne veruješ. Ne mogu. Evo, ja ću samo uđe, idemo tu iza ćoška, se parkiram da zamenimo mesta i ti vozi i nema parkira. Slušaj, ako se sretemo neki drugi... Pa ti ja izgledam ko neki manije, šta? Pa ne izgledaš. Ajde, bre, nema da izgledaš, ajde. Ajde, idemo tu iza, zamenimo mesta, ti voziš i onda... Ne mogu da bre, ne umem da vozim kola, zato se nije. Vozim da vozim. Nema problema, evo te, naučit ćemo, ajde, ovaj auto sam vozi. Ajde, molim te. E, evo mi ga bus. Da ne nemo da znači, ajde, ajde, moram da se slonim sad, ajde, upade, upade, brzo, brzo. Mogu, ne mogu, stvarno. Ajde, ja sam... Ajde, upade. Ana, drago mi. Ćao, pao. Ajde, upade, moram da se slonim. Znači, znači, ideš pravo, desno i daćeš sigurno. Molim te. Pozdravljam te. Ćao. Ja.